Minecraft 100 dana preživljavanje sa mlađim bratom. Šta imaš da kažeš, Borise? Preživjet ćemo. Nadam se. Lupite subscribe, besplatno je i uvek se možete predomisliti. Kao i uvek, moramo da krenemo da uništavamo drveće i probat ćemo da nađemo village, jer village uvek jako, jako pomogne. Prošli put kad sam igrao mi isto jako pomogla, tako da to će nam biti cilj dana 1. Ako ne, bar napravimo neku malu kućicu. Hajmo da napravimo prvi crafting table. Uvek ovo morate napraviti u preživljavanju. I također napravimo naše prve iteme. Mač, pickaxe i ostalo. Evo ga je meni i jedan tebi. Evo ovdje par mobova. Tako da možda ovdje čak bude bilo villagea. Jer je ravnica i ono ovako. Često nađem village u ovakvim mestima. Tamo vidim močaru i ovdje čak imamo i led ako može da se vidi. Tako da uopšte nije loše mjesto ovdje smo se stvorili. Imamo dosta biomova oko nas. Sorry ovce. Znate šta se mora. Treba nam wool za krevet. Vidiš što ovdje dole ima. Iron. Ovo svima treba kad kreće 100 dana preživljavanje. Tako da hajmo da pokupimo irona. Zapali ih, please. Pazi, bori se, pazi. Oh my god. Oh my god, umreću. Umreću. Oh my god. Neko su preživali. I creeper iza, pazi se, okej, ako creeper dođe, rip smo. Creeper nas vidio, creeper nas vidio, creeper nas vidio, pazi, mori se, creeper, creeper! Da li si ti normalan? O ne, noć također pada, moramo da požarimo. Morat ću napraviti neku malu kućicu za prvi dan, da vidimo samo kako će da nas izdrži. Barem da možemo noć da preživimo, znači barem. Jedno, šest, sedam ova, ima ih puno ovde. Ovde je celo jato ovaca. Spavat ćemo na travi. Znači, ajmo, spavaj, šta dok odradimo, imamo već čudovište oko nas, ali ne može biti više prvi dan nego ovo, spavamo na travi u livadi. Nemamo baš puno opcije, tako da napravit ćemo ovdje kuću, šta se radi, imamo vodu oko nas, a nije baš nešto sjajno, ali mislim, za prvu ruku će poslužiti. I evo je naša prelepa kuća, zapravo je užasna, koliko loše izgleda. Imamo već gosta, kako ti sviđa? Nije baš da možda se živi, ali možemo da skačemo po krevetu. Jeeeeee. I da udaramo glava. Krećemo da pravimo farmu. Ovo mislim da će nam dosta dobro doći jer treba nam hrana da bi preživjeli. Hajde, još malo ćemo da proširimo. Noć pada, bori se brzo u kuću. Okej, nadzad se nijedni mobovi nisu sponali. Prvi hleb ćemo da napravimo. Ovo će nam biti dosta dugo, verovatno glavna farma, možda čak i do kraja. Jednako nađemo villager, tu ćemo onda dobiti puno wheata i onda imat će tako 3 steka hleba. Boris kreće da gradi fence, okej, konačno nešto pametno radi. Ja ću malo očistiti okolo i farma definitivno napredne pogled koliko stvari već imamo. Opet pada noć, danas smo barem dosta uradili, hajmo opet da spavamo. Okej, Boris, ti si negdje otišao da istražuješ, jel tako? Da. Okej, onda ću ja samo ići malo da istražujem ovdje oko nas, neki cave ili nešto tako. What the f? Imamo napušten brod. Na zemlji? Ovo je malo čudno, ali dobro, idemo da istražimo. Ajmo chest dijamanti, please! Okej, dobili smo 2 leggingsa i malo wheata, okej. Koliko jadno izgleda, opa! Wheat farm dobro radi, ajde pokupi to. Ajmo u 9. krevet. Boris je postao farmer. On je sve ovo drveće zasadio. What the f, mislim, nije loše, imamo beskonačno drveća sada, ali... WTF. Okej, biraj, levo ili desno? Desno. Okej, dobio si lošije. Uništi si cijelu kuću. Širiš, jel? Napraviš bolju. Napraviš bolju, okej, okej. Ja već gledam, Boris došao da mi uništi cijelu kuću, šta je ovo? Boris, gledaj ovo, imamo most. Jeeeeee. Okej, pravit ćemo ovdje mali mine. Znači, nećemo danas spavati prvi put. Zato što želim da vidim šta ima ispod naše kuće, možda ima neki mineshaft ili nešto tako. Vama je to bio 1 sekund, ali nama je bio ceo dan. Nastavljamo da gradimo kuću i probat ćemo da nađemo možda iron armor danas. O da, ipak smo juče nakupali dosta, tako da ćemo iskoristiti ovo. I to je već novi dan, okej, danas idemo da tražimo iron. Prva lava, okej. Da li će već biti dijamanti, nema šanse. Dijamanti! Oh my god, ne znam, de. Oh my god. Oh my god, već su ih našli. Dobro, zedaš. Okej, ti si ih našli, ti možda iskopaš, ajde. Please, barem tri. Jedan, nice. Još jedan, kopaj, baby. Ajde, iskopaj dvijemo. My god, koliko dijamanata. What the f**k, koliko imaš kod tebe? 6. Ja imam 2.
8000 manata iz prvog spona. Ovo je previše laki. Čekaj, dođi do mene, ovdje ima lave, možda i ovdje bude bilo. What the fuck, what the fuck, bori se! Oh my god! I eto je, prva smrt preživljavanja. Oh my god, šta je ovo, dakle skaču? 3 dana kasnije, vrijeme je da izađemo. Nažalost nije bilo dijamanata, ali smo skupili dosta materijala. Ah, lepo je ovo vidjeti. Sunce, oj, tu smo kod kuće, nice. Iz nekog razloga sam napravio sve ovo. Ne znam zašto. Evo nas u ovom pidžamama, idemo da spavamo. Hajmo da napravimo i farmu za krave jer će nam trebati dosta bukova za enchanting. Zapravo napravit ćemo i automatic wolf farmu jer što da ne, trebat će nam možda kasnije. I dalje nemamo kuću, ali idemo u Nether, tako da pravimo portal jer nam treba malo kvarta za ovu farmu. Ok, Boris, ti imaš čast. Ajde, zapali ovaj portal. 3, 2, 1. Ajde, to je to, idemo. Idemo u Nether! I evo nas, u tamo ovdje imamo kvarc, ali kakav spawn, pogledaj smo. What the fuck, gdje god odemo, znači umrit ćemo. I to je to, uzeli smo šta nam treba. Ovaj put nećemo odmah ići na spavanje, treba nam malo stringa, tako da bori se idemo u lov na paukove. Tu su svi materijali, idemo 3, 2, 1 i ova ovca je nemoguća, znači ceo dan. I dalje nismo uspjeli da namestimo farmu. Farma za wool konačno gotova, sad nam treba oko 10 ovih, ali za sada je jedna dovoljna. Ok, narednih par dana stvarno moramo da upgradeamo kuću jer je užasna, tako da vidimo se kad završimo. Ok, Borise, izgleda da ja ništa ne odradim. Brže, Borise, gradi opet novi sprat. Ok. Više. I uzmi još materijala, napravim mi sobu, želim dupli krevet, znači sve. Ok. Ok, ovo je malo potrebalo, ali da, super gradimo. What the freak, dude? Šta je ovo, zamak praviš? I ja što da lepo obsidijam bori za gradicu zamak. Vreme je za spavanje i za spavanje u pravom životu. Vama je bio sekund, ali nama je bilo onako 50 sati. Nastavljamo dalje. Danas mislim da ćemo ići da tražimo taj village, jer nam stvarno treba village. I također pada kiša. To je sutra idemo da tražimo village. Prva istraga ide ovim putem i da vidimo da li ćemo naići na nešto zanimljivo. I evo ga, našli smo nešto zanimljivo. Freaking water temple. Sa ovim se definitivno nećemo sada zezati jer nismo opremljeni. Ali u budućnosti hoćemo, zapamtit ćemo koordinate ovoga. Ali dalje, nastavljamo da istražujemo. I odmah pored imamo jedan uništen brod. To je to, mapa. To mi reci. 3 sata kasnije. I da vidimo, Borise, prvi čest i to je to. Dijamanti, let's go baby. I Heart of the Sea, naravno, to je to. Uopšte nije loše, ovo smo našli. Prva mapa, dosta dobro prošla. Ovo je dobar znak, Borise. Pogledaj. To je to, village. Let's go. Konačno smo našli village. Sad će vidjeti kakav je, da li je dobar, da li je loš. Ali važno je da smo našli village. Prvi emerald. Emerald? Gdje? Da. Oh my god. Gdje? To je to, ovo je odlično. Oh, prvi emerald stvarno. Let's go. Ovo je ogromno village, imamo čak i dole kuće. Bilo bi dobro da odnesemo villagera kod nas kuće, ali će biti malo teško jer ovo u sred šume. Mislim da ćemo morati naći drugi village, ali evo, bar mi imamo ovaj za rezervu. Sad kad već nismo blizu kuće, pogledat ćemo okolini. Slučajno da nema neki novi biom, možda jungle ili tako nešto. Ako nema, mi da ćemo se samo vratiti. Da li me freaking zezaš? Još jedan village i broken portal. Ovo je lucky. Hail bale znači free hrana, free hleb i free trade-ovi s villagerima jer ima jedan villager koja daje emeralde za slamu. Opa, let's go, još 3 emeralda. Na svu sreću ovdje ima okean. Tako da ćemo zapravo moći da ponesemo villager odavde kući. I to će nam onda mnogo pomoći. Znači dobijet ćemo i enchantove, šta god želimo, emeralde, bukvalno bilo šta. Pokrali smo sve što smo mogli, čak i villagere. Idemo kući. Ok, ovdje se nešto čudno desilo. Ovo treba bude ispod vode, ali ok. Uđet ćemo svakako. Hajde vidimo šta ćemo naći u ovom chestu. Mending fishing rod. Ok. Ako želimo da apaka fišujemo, znači sada možemo easy. Zamak je tu, stigli smo kući sad samo da dovedemo ove villagere do tamo. Danas mislim da ćemo malo napraviti okolo staklo ili nešto za njih.
I možda probamo još jednu ovcu da stavimo. Ali vidjet ćemo jer ovo stvarno bilo preteško. Barem dobijemo wool. Još jedna stvar koja bi bila dobra da proširimo farmu. I sad imamo carrots. Tako da možemo praviti zlatne šargarepe što će biti odlično jer je to najbolja hrana. Ok, Boris, malo se radio na kući. Sini Eva soba. Gore ima i Borisova soba. Ajde vidim Borisovu sobu. Borisova soba. Definitivno je moja bolja. Ali verujem da će svoju upgradeovati. Šta radiš? Zašto? Ne mogu da spavam kući. Izgleda da Boris nešto sprema kući. Ako ne sam tamo ni da spavam. Tako da moram da radim ovde. Ok, bar mi imam na čemu da radim jer farma napreduje. Ok, znači sad smijem opet u kuću, šta? Slika. Gore, ništa. Ajde vidimo šta to ima u slici. Još nije gotovo. Ali... O, nešto ima ispod. Ok. Šta piše dole? Kasnije se nastavlja, kasnije se nastavlja ka... Hvala, hvala. Samo mi trošiš vreme, pusti me da pravim farmu. Ako mi opet staviš ono... E, još nije gotovo, šta već. Uuu, okej. Nije baš skroz gotovo, ali je za sada počelo. Borisov nesavršena tajna baza. Wow, super cool. Možda će se nastaviti. Možda. Tajna baza se vraća. Znam da svi volim tajne baze kad smo pre u preživljavanju imali... I evo, Boris slučio opet da napravi u ovom mini preživljavanju. Možda će biti gotovo onako dan 70-80, ko zna, pred kraj, tako da Boris je srećno. I da, uskoro je farma završena. I evo ga, farma gotova, tačno na vrijeme za spavanje u igrici, a i u pravom životu. Evo nas nazad, pada kiša, danas ćemo koristiti ovaj bul za neki... Vrlo zanimljiv projekat da kažemo i vidit ćete uskoro šta je. Za ovaj projekat će nam trebati dosta narandžastog vula, tako da idemo da tražimo žuto i crveno cveće. Mislim da će dva steka biti dovoljno vreme da pretvorimo sada sve u boju. Pogledajte ovo kako izgleda, samo se narandžasto i krave. Evo ga, sve je spremno za izgradnju. Boris i dalje dole, ali ja krećem ovdje gore. I ovo će zapravo biti iz dva dela, ja prvo gradim svoj deo. I vidit ćemo da li će Boris teti da gradi svoj deo. Ovako mi je prošao ceo dan, samo uzimam vunu sa ovaca i trčim unokolo. Okej, zvanično kreće projekat Sini gradnja. Sve je spremljeno. Ovo će dosta potrebati, ali isplatit će se. Tamo je pukao creeper, ali zato barem napredujem. Verujem da dosta vas sada možda pogodi šta će zapravo da bude. Ali, kad bude sve gotovo, mi da će stvarno ispasti dobro, jako. I idemo sada da nastavimo sa gradnjom. I evo ga, 90% gotovo, pogled kako izgleda, ko neka bundeva. Skoro da smo završili, ali pada noć, odspavamo i onda se stvarno gotovo. I poslednji blok, evo ga. Znači, ovo je moja glava kao što vidite, ali zapravo će postati i kuća. Mada ovo će nam biti onako možda storage za chestove i to, a ovo će nam biti main kuća. Tako da Boris, znaš šta je sad tebi raditi. Trebaš napraviš ti svoju verziju. Falim još ovdje akacija, drvo, da napravimo trapdoors da izgleda kao normalno narandžaste boje. Ali dalje nemamo to, tako da morat ćemo to da pronađem uskoro. Borise, napuštam te za sada. Ti gradi tu dole šta već gradiš. Ja idem da tražim akacija wood i također... Ipak sam se vratio da spavam i... Tu je creeper. Ok, Boris, sad stvarno idem. Evo ga, jedan broj da vidimo šta će da bude ovdje. Mapa... To volim da vidim. Ok, ovo je bilo mnogo lakše nego što sam mislio jer je chest bukvalno ovdje. I to je to, dijamanti. I također heart of the sea i zlato. Možda nisam našao akacija drvo, ali pogledajte šta sam našao. Desert temple. O, ipak sam našao akacija drvo, vtf. Desno akacija ovdje, desert temple. To je to, obe misije gotove. Da vidimo šta ima ovdje. Ništa. Gold. Golden apple i golden apple. Ništa specijalno baš. Da li me freaking zezaš? Još jedan desert temple. Hajmo da vidimo, ćemo ovdje imati više sreće. Idemo dole i da vidimo. Otvo, nesla mi voda. I da vidimo, ništa, ništa. Opet još jedan golden apple. Izgleda će ovdje biti isto. Čak je gore od prošlog. Šta su ove stvari?
odmah prepoznajem ovu smrdljivu močvaru i eno je kuća. Ajde vidimo koliko je Boris napredovao. Ili da ne vidimo jer je tajna. Hajde vidimo da li je ovo sve bilo uzaluda kako će ovdje izgleda. Okej, okay, pogrešna strana. Dođi da vidiš kod baze intro. Šta je ovdje, opet neki sign. Mine dole da uđeš. Evo nas u mine-u. Idi kod tih vrata. Okej. Okay. Ovo je početak od Borisova tajna baza. Borisova. De, Borisove tajne baze. Odavde gledam, ne izgleda baš najbolje. Možda ćemo svisti neki bolji način, ali za sada ovo će da radi, znači samo ovako i ulazimo. 3 sata kasnije. I evo ga, gotovi ulaz i izlaz, znači dođemo ovde. Ovako, unutra prođemo kroz banere. I evo ga, moja kuća. Ok, izgleda i Boris se polako sprema jer tu nešto ovcama radi. I naravno, zelena ovca, to je to. O ne, Boris se. Imamo jedan problem, dođi da vidiš ovo. Da. Šta se desilo? Šta? De, pojio je villagera. Na svu sreću ostaju u brodu, ali pojio je villagera. Ne, moram opet ići po jednog. I izgleda da je i Boris odlučio da gradi svoje, ali ja pravim nešto malo više jer gledajte ovo. Znači, kreće da se širi kuća. Nažalost, nije baš prevelika da mogu da gradim sad svašta unutra, ali zato ispod zemlje dosta toga možda stane. Ne znam da li će me Boris opet kopirati, ali za sada me kopira. To je to za danas. Opet vrijeme za spavanje u pravom životu, po koji put? 5. i 6. put. Boris nastavlja sa gradnjom, znači tu gdje smo stali samo nastavljamo. I također danas sam Steve, ne znam zašto, ali okej. Okay. Boris, kad budeš gradio, vidjet ćeš jedno iznadjenje. On čak ni ne zna gdje ovo trenutno radim. Kao što vidite, ovdje će biti konektovano. I vidjet ćemo... Kad bude krene gradist, onda će zapravo šta mu radim i zapravo dosta pomažem. 3 sata kasnije. What the heck? What the heck? Pillager! Pillager? Da. Gde? Ima flag! Da. Oh my god. Okej. Okay. Boris se, spremi se za raid, okej? Okay? Spremi se za raid. Jer sam upravo aktivirali bad omen. Okej. Okay. Ovo je tako random se desilo. Bukvalno evo, prošlo par dana kad gradimo ono, napreduje i ovo se desi. Okej, možda ćemo morati napraviti malu pauzu i da idemo u raid. Dobra, ajde dođi u ovu svoju novu kuću. Da vidiš nešto. Od svoje kuće. Ćao. Uđi dal da vidiš, uđi dal da vidiš. Pogledaj ovo. Naravno, ovo sad još to nije sve gotovo, ali ovde... Oh. Imamo povezani tunel između naše dve kuće. Ovo je to. Cool. Vratno će još par dana treba da ti završiš sve i naravno da sve namestimo lepo, ali da. Nas je da gradiš i onda idemo u raid. I idemo, pravimo enchanting table pre nego što krenemo u raid, znači polako se spremamo. Ali prvo ćemo iskoristiti ovo i probat ćemo da ga izmaksujemo. Sorry krave, ali treba nam kože za knjige. Završena kuća. Kuća je završena, okej. Okay. Spike, imamo Spike gore, čak ima i cvet. I sa strane, aha, ovo je njegova ne prsluka. Izgleda cool. Znači sad samo još unutra nada trebaš da uradiš. I neka vrata da smisliš. Ali i da, i unutra imaš i skeletona, super. Ovdje imamo mali enchanting room, bit će ovako za sada. Kasnije će go naravno mnogo bolje da izgleda napraviti. Znači za raid se moramo spremiti, idemo. 3 sata kasnije. Evo ga, ja sam svoje završio, znači dobio sam ovdje par dobrih enchantova. Protection. Okej, okay, snični specijalni, aj Boris. Za axe. Boris uspio samo 2 stvari da enchantuje jer nema levela. Ali svakako idemo sada da odspavamo i onda idemo u raid. Znači ovo već stvarno mrak, očekujem dosta emerald iz raida. I evo ga, novi village, znači Boris se spremi se sada. Možda će ovaj raid ipak biti fail, zato što moramo da zatvorimo villagere u kuće, ali mislim sad kad budemo došli već će biti gotovo, okej. Okay. Okej. Okay. Da, evo ga. Ajmo villageri, svi kući glupa ni jedni. Da me zezaš, nije baš boli briga. Ajmo, moramo da obelujemo sada, da ringujemo. Ding dong, ding dong. Da, ding dong i idemo da vidimo. Slušaj, Boris. S ove strane, evo ga, ko mene. S ove strane zašli, oh my god. Već je moje freaking vektore, kako se zove već. Prvi wave je dead. Znači, healaj se odmah, jedi, okay. jedi. Nismo ponili golden apples ni ništa, okej. Okay. Samo jedi, please.
Znači, ne samo Morizin izgubimo, bukvalno. Evo ih, evo ih dolaze, oh my god, mi nemamo čak ni bow, ni ništa. Što će možda biti mali problem, ali šta se radi. Pazi dvojica na tebi, okej, okay, dead. Ali dalje, pazi, on ako te hita, znači, on te hita jako. Beži od nas, alo bre mali, gdje ideš? Ovo će biti, ovo, znači mi failamo, mi failamo 100%. Mi failamo 100%. Oh my god, možeš da hitaš. Hitaj ga, please. Hitaj ga, please, on je na mene meta. Hitaj ga, Borise, please. Borise, si lud, hitaj ga. Molim te. Molim te, hitaj ga, molim te, hitaj ga. Molim te, Borise, hitaj ga. Nastavi ga hitaš. Ja sam rip, ja sam rip. Ja sam rip ako nastaviš. Oh my god. Yes. Yes, dobre. Ubio si ga. Jedan je ostao, brzo. Gdje je ostao, gdje je posljednji, Ok, cilje na, sto mi resi. Ne cilje villagere. Ne cilja villagere, to je to. Ubili još jednog. GG! To je to! Hero of the village! Vidjeli smo raid! Mislim da smo se dosta tradeovali, ja imam 19 emeralda, koliko ti Boris imaš? 10. Znači 29 emeralda za jedan raid, uopšte nije loše i definitivno se isplatilo. I evo nas kući, 4 banera da proslavimo, pojašćemo hleb. I evo ga, i ovo je gotovo, znači ja sam završio Borisovu kuću. Sve dole prolaz, sve ovdje, dobro, ovo nije gotovo, ali koga briga, to niko ne gleda. I ovo je gotovo. Sad još Boris sam nas misli kako će da ulazi u kuću. I onda je stvarno njegova kuća skroz finished. I evo ga, stigao je posljednji dan u pravom životu snimanja. Znači, danas igramo Borisovu tajnu bazu, koju se nadam da je završio. Također, ićemo da uzmemo full diamond armor. I da nađemo end portal. E, ajde, ja ću još malo raditi na kućama, jer tu ima i dalje malo šta da se radi. Ali požuri jer nemamo puno vremena. I evo ga, mislim da je ovo sve gotovo. Čak i ova dole soba gore gotova, skroz torčevi, sve stavljeno. Boris, sad samo čekamo tebe. 3 sata kasnije. Imam vesti. Šta? Završio sam bazu. To je to. Okej, idemo, aj zapravo da otpavamo i onda idemo. Konačno, više neću biti beskućnik. Ajde, šefe, vodi me gdje treba. Gdje ulaz? Okej, idemo iza. Znači, nisam uopšte, znači, bukvalno nemam pojma šta radi. Mine, dole da uđeš, okej. Idemo dole. Ako je ovdje tu bilo, ona intro. Da vidimo, level 1. Borisov nesavršena tajna baza, okej. Treba nađi sada pravi put, a? Jel? Da. Okej. Ne, ovdje nije, ovdje nije kraj, okej, idemo ovdje promo. Okej. Ne, oh my god, koju trebam da idem? Ovuda. Ako je ovdje sad, oh my god. Čak, ne, nije kraj, ovo je zapravo dobar maze. Gdje sam ja? Ovdje sam, okej, ovdje sam bio. Ajde, idemo sad ovdje levo. Da vidimo ili ovdje. Ovdje ovaj ulaz. Oh my god, a si zapravo zakomplikovao. Free iron, ne, gdje idemo? Ko da trebam da idem, what the fuck? Ne, okej, ovdje mora biti, evo ga, ne. Ah, znao sam, okej. Sad kad je ovdje neka lava, a bi se uplašio. Ne. Koji mi je novi klip? FNF mod? Okej, FNF je ona igrica ko ne znate. Nešto. Okej, mislim da ovdje nije. Tako da... What the fuck? Šta? Treba da uništiš. A, okej, ja gledam what the fuck. Okej, znači jest FNF mod. Obavezno imate Borisov link u opisu, tako da pogledajte ovdje. Da li spojeno? Mi se sviđaju banane. Da? Da iznam biti lava? Okej, i šta? I ne bi isto prošlo, what the fuck, okej. Opet mogu da prođem soba. O da, mine iza tog znaka. What the fuck, ove šta ove maze, kako se ovo pitanje? Oh, level 3, prvo da pobediš. Šta je, ovdje treba, okej. Ne, ne treba. Ovdje ne treba da minam. Bla bla. Idemo parkour. Da. Okej, ovo je dosta easy. I naravno. Kao što sam rekao, dosta easy, sad nećemo da failamo i idemo ovdje. To je to, prešli, saka Boris failuje svoj. Sam. Nastavljamo dalje. Šao da se ne prođem. To samo stave. I da vidimo, uzmi ovo zato što si pobedio. Spike, dobili smo kaktus spike, ok, sad moram da idemo nazad. Tačno znam kako ću ovaj svoj trofej da namestim, vidi ovo Borise. Idemo ovo da stavim kod sebe.
Ima ovo da stavim kod sebe u kuću. Znači, trofej za pobedu tajne baze. Ajde, da li da stavim ovde? Evo, evo ga. Spike je tu. Ćao, Spike. Dobre, trofej. Sad kad smo to završili, bilo je stvarno super. Mislim da je vrijeme da nađemo Diamond Armor. Ja sam opet Steve, ali... trebamo nađemo Diamond Armor, jeste ovo enchantovano, ali dalje Diamond Armor ne može da bude bolje. Mislim, možda bude netherite, ali onda te što ću da kažem. Neki kažu da se iza kola nalazi dijamant, tako da je probamo da kopamo. I da vidimo zapravo da li će ova strategija... da radi. What the fuck? Okej, dijamanti. I to dosta, okej, to dosta dijamanata. Yes sir, to je to. Uskoro će mi bori se pući pickaxe. Možda ćeš ti mora da kreneš da majnaš, opet koliko se ovo dijamanata spono je. Oh. Otvok koliko se imamo. Imamo 14, okej, sorry. Au. A za armor nam treba 24, znači treba nam 48. Ajaj, dugo će nam trebati ovo da izmajnujemo. Prošli dijamante. To je to, mislim da će možda reći emerald, ali očekivo s dijamante. Ovdje imamo dosta dobro, nije čak ni cave. Ali samo ima dosta dijamanata. Oh yes baby. To je to, au, puće me pickaxe. Pronašao sam 4, okej, 22. Okej. Boris mi dropao njegove, tako da, znači ni za jednog nemamo armor. Našao sam još, ali pickaxe je na nula, znači na nula i aj, samo 2. Ne, nisam čak dobio ni za novi pickaxe, hvala. Pa to, ovdje smo, bukvalno smo pre 30 sekundi našli. Okej, koliko, 1, 2, aj, barem više, okej. Barem je više od 2 dijamanta, to je to. Našli smo bili još 4 među vremenu, ali evo još malo, koliko, ajde, please, to je to, to je to, koliko, 6-7, dosta dobar spawn, okej, 37 za sada, fali mi još 9, to je ne, koliko nam fali, fali mi još samo, da, 9 da imamo za bojicu armor, super, oh my god, please, okej, vidio ovo Boris, oh yes, znači sad nam fali 6, fali nam 6 dijamanata i imamo šta nam treba. To je to, hvala vam Borisa, ako ovdje ima još jedan, mislim mora biti 2. Mora biti 2, ajmo. To je to. Yes. Oh yes, 4. 4 ako ne više, 4. 4, 4, okej, samo 4, imamo 50 dijamanata. Mislim da će ovo biti dovoljno da napravimo što nam treba. Hvala bi nam još jedan za tebi pickaxe, ali dobro, nema veze, šta se radi. Idemo kući i da napravimo armor. I kući smo posle koliko dana. Okej, imamo i čest i još dijamanata, tako da bit će za tebe pickaxe. Stali me, zezar sam opet ovu radio. Napravio sam 2 helmeta. Oh my god, morat ću da imam po još dijamanata. 3 sata kasnije. I evo ga, posljednji deo. Imamo sada i boots. Sada je došlo vrijeme koje će možda čak najviše oduzeti vremena ako da ništa ne radimo. To je da tražimo endermene. Tako da nema spavanja, očekujemo fantome i samo tražimo endermene i enderpearlove. Nije enderman, ali je zato spider jockey, nice. Konačno endermeni, ajde da vidimo. Također sad sam se tek setio. Znači moram da nađemo i fortress u netheru da mogu napravimo ender ice, tako da još jedna stvar, još jedna misija. Nakon koliko dana već, traženje za endermene, idemo mi ipak u nether da nađemo onaj bajom i tamo da ih lovimo. Uđemo i evo šta nađemo, odma enderman, to malo da vidim. Uzeli smo obsidian, idemo po novi portal, onaj tamo stvarno ima užasan spawn. Nadamo se da ćemo naći nešto malo bolje. Okej, napravili smo novi portal, putovali dosta i našli smo bajom koji nam treba. Sad konačno možemo da farmamo enderman, znači evo ih, ovdje su već, tako da... idemo dajet nam enderpearls. Našli smo pravi fortress sada. Skupili smo par enderpearlova, tako se isplatilo se, mislim. Nije loše što smo ovo radili. Ali da, idemo sad u fortress. I našli smo tačno ono što nam treba, blaze spawner. Sad samo čekamo i ubijamo, ajde. Misija je gotova, imamo 12 blaze rodova. Enderpearl ne baš, ali nemamo hrane. Tako da, ajde, brzo bori se napravi portal i da bežemo kući. Konačno smo stigli kući, okej. Sada stvar koja je ostala je da pretvorimo ovo u Ender Eyes i idemo do tog portala. Oči Endermana, vodite nas sada da trebamo da idemo, ajde vidimo. Prvo oko da nas vodi. Okej, idemo u onom pravcu. Okej, mislim da smo našli portal, pogledamo dole. Da li ti možda vidiš to? Ne znam da ste bi učitelj, ali... Da, da, da. To je portal. Bukvalno smo našli portal, nijedan nam nije puklo oko. Ovo je prelaki, okej, ajmo dole brzo da pogledamo. Okej, čujem Endermites, ooo, ladno!
da li me zezaš? Ovo je bio najlakši portal, znači, ikada koji sam našao. Okej, nisam čak ni inventory očiti ni ništa. Ovo je stvarno bilo pre lako. Šta? Okej, hajmo sad da stavimo 1, 2, 3... Naravno, falit će nam, ne, falit će nam 4-5. Ne. 20.000 lajkova i radit ćemo drugi deo gdje ćemo nastaviti dalje borit se protiv Endragora i svašta još nešto. Borit će nastaviti bazu, tako da rasturite 20.000 lajkova i to će se desiti. To je bilo to, čao.